Milošević kriv, mi smo krivi, mi smo govna! Privlačenje stranih i domaćih investicija vrednih preko 100 miliona evra, otvaranje nekoliko hiljada radnih mesta i ulaganje u infrastrukturu, rezultati su koje Kociću niko ne može osporiti, pa čak i oni koji ga najviše napadaju. Gradski odbor SPO Leskovca podržava borbu protiv korupcije koju smatra rak ranom društva, ali i navedene sumnje treba ispitati i dokazati bilo ko da je u pitanju, pa i bivši gradonačelnik Leskovca, kaže se u saopštenju. No ono što primećujemo je neverovatna požrtvovanost i agilnost državnih organa do sada neviđena u ranijim slučajevima, kao što su mega afera u vezi dodele socijalne pomoći, autobuska stanica, medicinska škola i drugi. To je ono što nas zabrinjava i dovodi u sumnju da smo svi jednaki pred zakonom. Pošto su dosadašnji rezultati rada nove vlasti globalno i lokalno veoma loši, odnosno nevidljivi, ekonomski jako pogubni za građane sa indicijama o fijasku spoljne politike u vezi rešavanja problema Kosova i Metohije, bilo je neophodno osmisliti način diskreditacije političkih protivnika i njihove eliminacije, ističe se u saopštenju. Bivši gradonačelnik Slobodan Kocić sigurno je kriv što je verovao i borio se za svoj grad, smatrajući da lične interese treba uvek podrediti opštim. Mi iz SPO pružamo mu moralnu podršku kao čoveku u borbi za odbranu svoje časti. Mislili smo da je politički progon zauvek otišao u istoriju kao metod političke borbe posle 5. oktobarskih promena, ali sistem očigledno i dalje funkcioniše. Drugačije bi sigurno bilo da je sprovedena lustracija, kao i da su otvoreni tajni dosijeji, na što je dosledno ukazivao Srpski pokret obnove. A bivšem gradonačelniku Slobodanu Kociću poručujemo da će vam ljudi u ovom gradu sve oprostiti, ali jedino uspeh ne mogu, zaključuje se u saopštenju za javnost Gradskog odbora Srpskog pokreta obnove. Nije Milošević kriv, mi smo krivi, mi smo govna!